Pozdrav ljudi, evo nas ponovo Serbian Gamer, danas ćemo da igramo malo Minecraft. Ovo je nova igrica na mom kanalu. Snimao sam Terra Strike i ne znam kako se zove, Bloxers, nešto tako. I ovo je nova igrica, tako da sad sam stavio neku mapu unutra. Zove se Ender Game. Od ove mape link će da bude u opisu videa. Tako da možete da iskinete da igrate ako hoćete. Snimat ću ja i više ovih Minecraft epizoda. Snimat ću najvjerovatnije Sky House. Snimat ću i, ne znam, snimat ću dosta toga. Evo, čekajte, prebacim. Ja da nešto neće da puca ovdje. Game mode. Tako. Ja sam kad padnem. Mislio sam da ću da padnem. Boomer, ali nisam. A joj, za malo da sam poginuo, ostalo mi još samo pola srca. Samo da jedem malo da se napunim, da sačekam da se napunim malo. Tako. A što ja bacam po 2 bisera? Ja ne. Mod 1. Ne mogu. Ali nema veze ljudi, ponovo ću da doletim do tamo. Tako da nemam, nego ću, ja sam da ponovno sve da uzmem, Game mode 1. Tako da uzmem ovih 64 zlatnih jabuka. Da počne. Ću ja poletim. Neće da poleti, be. Šta je ovo, što nije da poleti? Ne znam šta mu, što neće. Ono, game mode, no. Da, nema veze, igrat ćemo onda iz početka, ne znam zašto neće. Ne znam šta ono, što neće da poleti. Ćemo probati. Ljudi, neće, što ono? Znači, ovo je pošlim gore, neće da poleti. Ne znam. Tako. Samo da se ne može. Sad ćemo ponovno da stignemo do tamo, ljudi. Jabuka, jedan da pojedem. Sad ne znam da biser. Još da gađam po 2 bisera.
bacam. Da. Joj, da sam ja. Tako. I onda kreće da zalazi, sam dokucam. Jaume game, ne bože šta je kreće. Taj. Set day. Tako. Okay. Ljudi, ostao sam u zidu. Ljudi, evo stigao sam do peska. Kajra. Ljudi, ovo bi bila prva epizoda od ove mape. Dakle, hvala što ste gledali, like, share i subscribeujte. Vidimo se